Dosta mi je više. Umorna sam. Znaš ti koliko je sati? Spava mi se. Što se ne javljaš? Ne buljim u telefon, čitam lektiru. Ko su ti prijatelji? Ne mogu više ovog ćaleta. Danas sam bila u školi. A što te zvala razredna? Kažnjena si. A ko je ona sad pa da mi zabrani da izlazim? Ma ništa mi nije zanimljivo. Nosit ćeš ti meni džakove. Ne mogu više ovo da izdržim. Da nije ta suknja prekratka? Meni se tako sviđa. Na šta ličiš? Šta mi fali? Znači, kako smar. Sredi taj haos u sobi više. O ne, opet počinju. Zdravo, zdravo. Ovoga puta vas neću pitati kako ste, nego kada ste poslednji put pili neki alkohol. Evo, juče u izlasku, ili kod drugarice na rođendanu, ili vas je baš na slavi tetka ponudila da uzmete jednu čašicu. To je toliko često u našem društvu da se Batut bavio jednim istraživanjem koliko često mladi piju u Srbiji. I rečeno je da 50% mladih povremeno pije, 20% se povremeno opija, a 7% mladih redovno konzumira alkohol. Meni se čini kao da je to problem. A da li je problem piti alkohol ili popiti jednu čašu ili redovno piti? I kako to uopšte da razdvojimo? Kako alkohol deluje na naše mentalno i fizičko zdravlje? Hajde, idemo da pitamo pravog stručnjaka i dobijemo prave odgovore. Kada i zašto mladi najčešće kreću da piju alkohol? Mladi kreću da piju već u osnovnoj školi i iz godine u godinu sve ranije počinju da konzumiraju alkohol. Imamo više razloga za to. Prvi i osnovni jeste društvo, jer oni u tom periodu života, tačnije društvo im ima najveći uticaj. Ako svi piju, naravno da će i oni da probaju, da vide kako je. Ako je neko rekao bilo je dobro, da vidim kako. Ako je bilo loše, baš da vidim da li će meni da bude loše. Ima naravno jako veliki uticaj porodica, gde i društvo. Nažalost, naša država je takva gde ne može apsolutno ništa da prođe bez konzumiranja alkohola, ni neka lepa, ni neka ružna stvar, gde se naravno u to uključuju i deca od ranog perioda, pogotovo neke sredine, ajde da kažem malo manje, gde ljudi prave svoju rakiju, svoje vino, gde deca odrastaju uz to. Naravno, kad svi probaju, daći i deci da probaju, nema veze koliko imaju godine i sa 2-3 godine će im dati da probaju alkohol. Da li mislite da je dovoljno napraviti meru u konzumiranju alkohola ili ga treba u potpunosti izbaciti? Zavisi od supstance do supstance. Što se tiče alkohola, alkohol je depresor. On možda u malim količinama deluje stimulativno, međutim što se nastavlja više da se pije, on deluje duboko depresivno, gde se polako usporava govor, koordinacija pokreta izuzetno loša i ono što je opasno izuzetno kod alkohola, a što većina dece ne zna, jeste da ako u kratkom vremenskom periodu unesemo veliku količinu alkohola, može da dođe do smrti, do predoziranja alkohola i do smrti. I kako onda te psihoaktivne supstance deluju na naš mozak? Oni prvo krenu da piju vikendom i to je u redu. Jedva čekaju petak ili subotu, pa sledeću, međutim to onda nije samo petak, subota, to je onda prestaje petak, subota, nedelja, pa onda petak, subota, nedelja, ponedeljak i iz dana u dan, tačnije, ako neko svaki dan konzumira alkohol, on se smatra da je zavisnik. Koji je najbolji način pristupa mladima da im se objasni da ne treba da konzumiraju alkohol i da im se objasni zašto je to loše po njihovo zdravlje? Da se bave sportom, da se bave nekom muzikom, da budu kreativni, da lepo crtaju, da prave nešto, da slažu, da sada pogotovo u ovoj eri, ajde da kažem, tehnologije i sve, mogu da prave neke filmove, da nađu neku temu, da se razumeju u nju, da se u tom nekom smislu, ajde da tako kažem, fokusiraju, a ne na alkohol. Na izgled mogu da se oblače neobično, mogu da prave sami svoje stvari, da budu unikatni, da niko nema tako kao što oni imaju i da budu zapamćeni po tome, a ne po tako nekim, ajde da kažem, negativnim stvarima.
Kako je bilo raditi sa mladima na temu alkoholizma? Kako su se oni ponašali u procesu pripremanja predstave? Mi smo radili Forum teatar, u pitanju je teatar potlačenih. Radi se prema metodu teatra potlačenih. U momentu kada je publika ušla u salu, to postaje Forum teatar, isto što je bio u staroj Grčkoj Forum. Nama je svima jako lako i jednostavno da pričamo o tome kako se meni nikada ne bi desilo ono što se tebi desilo. Ja nikada ne bi dozvolila da meni neko nešto uradi. Ja nikada ne bih ništa. Međutim, ako dobijemo priliku da uđemo u tvoje cipele, shvatamo da to nije tako jednostavna pozicija. S druge strane, shvatamo i da mi kao posmatrači neke nepravde, jer Forum se bavi uvek nepravdom, i glavni junak obično tragično završava kako bi mogla publika da se angažuje da ga spasi. Dakle, mi gledamo čitav taj proces, hoćemo da spasimo našeg junaka, imamo priliku da kao posmatrači shvatimo šta je moguće uraditi. Ne samo ako smo žrtva ili ako smo zlostavljač, već ako smo posmatrači. Kakav je bio proces pripremanja predstave? Pa prosto razgovarali smo o nekim svojim ličnim iskustvima i o iskustvima ljudi koji nas okružuju i tako smo došli do nekih saznanja i shvatili da zapravo delimo vrlo slične priče i da je prosto svuda manje više isto. Mislim da smo svi svesni toga da verovatno nismo sad naterali nekog tinejdžera da izađe sa naše predstave, da nikad više ne popije ništa, ali bar da smo osvestili da, mislim, kako štetno može u stvari da utiče alkohol na nas. Izdvojila bih kao najlepši moment zapravo to saznanje koje sam dobila i tu novi neki talas motivacije koja mi je to pružila da znam da sam okružena ljudima i da postoje ljudi koji žele nešto promene i koji se ne zadovoljavaju ovim trenutnim stanjem u svetu u kojem živimo. Nismo se trudili da to bude neko remek delo, nego prosto što da mladi što više to mogu da shvate i da bude što pristupačnije i njima bliže. Mi smo društvo koje je naviklo na upotrebu alkohola. Da li je to opravdano, da li ja to mislim? Pa ne mislim. Da deda nam da malo piva, ostanu brkovi kad smo mali, a mama nam baže belog vina kad rastu zubi, a mi imamo 4 meseca. Da li je to okej? Nauka kaže da nije. Istraživanja govore da to baš nije tako naivno kao što nam se čini. Međutim, s druge strane, ja ne mogu doći nikome, ni pozorište, ni niko ne može doći mladom čoveku i reći ti ne možeš da piješ. Jer to jako nije dobro, znaš. Važi, to je kao kad mi neko kaže nemoj da se nerviraš. Okej, sad kad sam to čula neću se nervirati. Mislim da je pozorište jako dobro sredstvo, alat za iznošenje informacija nekih. To je ono što mi možemo da uradimo. Ja ne mogu da tvrdim da će iko posle predstave imati ikakav interes u tome da ne pije alkohol. Ali može da vidi šta je moguće da se desi sa tim. Koliko često mladi piju alkohol? Pa vrlo često, zato što prosto gde god odu alkohol ih dočeka raširenih ruku. Mi smo još uvijek tinejdžeri i nismo, mislim, mozak nam nije razvijen i to, osim što kao fizički ne utiče dobro na nas, ni psihički ne utiče dobro, jer ako konstantno smo izloženi nečim što tako, mislim, što bismo rekli kao za odrasle, mislim, to prosto i ovako nam pruža neku kao lažnu slobodu. Tako ja bih rekla da je štetno u svakom slučaju. Ja lično ne pijem često. Mislim da je to možda češće kod ekstrovertnih ljudi, da možda ne osjećaju toliku potrebu za alkoholom, jer nekako ne treba nam alkohol da se oslobodimo. Mislim da je to veći problem kod, na primjer, introvertnih ljudi koji već u startu verovatno osjećaju već taj pritisak društva, već u želju da se uklope i mislim da je to mnogo učestalije kod nekih zatvorenih ljudi da će češće popiti i češće i više, baš da bi se otvorili, da bi se uklopili i osjećali prijatnije u tom okruženju. I mislim da je veliki problem alkohola to što većina konzumira da bi se rešili nekih problema koji možda čak i nisu toliko veliki, ali prosto se ne priča dovoljno o problemima i često je alkohol jedino rešenje u njihovoj glavi u tom smislu. Mi nismo navikli na dijalog, zdrav dijalog. Kao društvo nismo navikli. Mi smo navikli da si ti ili ja u pravu. Nismo navikli da komuniciramo s te strane. Onda kada uđu, kako kažem, bilo je to ljudi koji su uvereni da to nikad se meni ne bi desilo, ali kad dođem na to mesto shvatim
da bi mi se možda i desilo, da ja razmišljam gledajući samo iz svoje pećine, a ne izlazim dalje iz toga. S druge strane, glumci su bili prilično dobro obučeni da improvizuju i da onome ko hoće da uđe u forum ne daju. Ne da ne daju, ne daju mu da pobedi. Neka samo jedna osoba na svetu ovome razmisli pre nego što uđe sa nekim u auto, da li je taj neko pio ili nije, i neka samo pomisli, okej, neću ući, nego ću ići taksijem ili kako god. Mi smo ogromnu stvar uradili. Mislim, veću nismo mogli. Kada na oprugu deluje sila od 3 njutna, ona se istegne, produži za 2 cm. Ako znamo da je istezanje opruge srazmerno sili koja na nju deluje, koliko se opruga istegne ako umesto ove sile na nju deluje sila od 9 njutna? Tačan odgovor, 6 cm. Silu istezanja opruge možemo da izrazimo pomoću elastične sile. Ona je uvek jednaka koeficijentu puta x. Dakle, sila je uvek srazmerna dužini istezanja opruge. Kako znamo da su sila i vrednost istezanja srazmerne, možemo napraviti jednostavnu proporciju. Dakle, imat ćemo f1 naprama x1 da je jednako f2 naprama x2. Izražavajući iz ove jednačine x2 dobijamo da je jednako f2 kroz f1 puta x1 i zamenjujući brojeve krajnje rešenje će nam biti 6 cm. Na osnovu podataka sa slike izračunaj površinu figure koja se sastoji od pravougaonika, pravouglog trougla i trapeza. Tačan odgovor, 34 cm². Da bismo izračunali površinu date figure, potrebno je da izračunamo površinu pravougaonika, površinu pravouglog trougla i da saberemo sa površinom trapeza. Površina pravougaonika glasi P je jednako A puta B. Stranica A iznosi 5 cm, stranica B iznosi 1 cm. Dakle, površina je jednako 5 cm puta 1 cm. Površina pravougaonika je 5 cm². Površina pravouglog trougla iznosi A puta B kroz 2. Kateta A iznosi 3 cm, kateta B iznosi 6 cm. Dakle, površina pravouglog trougla je jednaka 3 cm puta 6 cm/2. Dakle, površina pravouglog trougla je 9 cm². Površina trapeza je data u zadatku i iznosi 20 cm². Dakle, površina date figure iznosi 5 plus 9 plus 20 jednako je 34 cm². Kompozitor prve opere u Srbiji na uranku bio je Stevan Stojanović Mokranjac, Stanislav Binički, Kornelije Stanković. Tačan odgovor, Stanislav Binički. Prvu srpsku operu na uranku komponovao je Stanislav Binički. Tekst za operu pisao je Branislav Nušić. Opera je prvi put izvedena 1903. godine i to pod dirigentskom palicom upravo Stanislava Biničkog. Ima jedan čin. I tema opere ima tragičan kraj. Radi se o ljubavi između Radeta i Stanke, na koju je stavljena tačka, nažalost, turskom vlašću i jednim seoskim agom koji se zvao Redžep, koji je strašno bio zaljubljen u Stanku i nije dozvolio da se ljubav Stanke i Radeta srećno završi. Ono što jeste srećan kraj opere na uranku jeste to da je ona postala jedan od najvažnijih momenata u istoriji srpske nacionalne muzike. Kažu da prvo piće piješ ti, drugo piće pije piće, a treće piće pije tebe. Zato nemojte da dopustite da vas piće popije, imajte meru u svemu i nemojte preterivati. Uostalom, pomislite kako možete da budete i lepo raspoloženi i super se zabavljate i bez tog alkohola. Do sledeće emisije, živeli!